Dragi gledalci, vi pratite Rano jutro. Vreme je da vam predstavim naše goste. Ovoga jutra razgovarat ćemo o sportu. Verujem da sve to vrlo zanima naše drage gledalce, posebno muški deo naše publike. Tako da spremite se za uživanje, skuvajte lepu kaficu. Razgovor upravo počinje. Sa nama su Vladimir Šoškić, dobro jutro, dobrodošli. I Bojan Đorđević, dobro jutro, dobrodošli. Sportski novinari. Tako je. Sportske legende. Daleko smo od legende. Obično legende postaju kad umru. Sportske TV legende. Vi ste svakako često naši gosti, postali ste naša stalna lica. Prijatelji kuće. Tako je, prijatelji kuće. Hvala vam što ste i ovog jutra izdvojili vreme. Moramo da malo posvetimo. Često pričamo, u stvari bistrimo raznorazne teme koje negde pogađaju najviše naše dame, ali ovo jutro moramo posvetiti muškarcima. Počela je Superliga u fudbalu. Sada će žene po kući da idu i da kunu i futbal i svet i sve. Pa i to će imati više vremena za shopping i za tako sebe. Tako je, eto dame, nemojte se vidjeti na muškarcu. I ko kaže da žene ne vole futbal? Vole, naravno, šalim se, ali ima tu i poneka ljutnja. Da li će ova sezona biti zanimljivija u odnosu na prethodnu? Pa ja mislim da ova sezona će biti isto onako kao što su bili neke prethodne. Pre ništa, bolje ništa gore. Mene nervira što neke ekipe nemaju svoje terene da igraju, nego igraju na nekim drugim terenima. Ako pratimo samo broj gledalaca, vidimo da to nije baš krenulo dobro. Znači, fudbal se igra zbog gledalaca, ne igra se zbog nekih drugih... Zbog igre? Tako je, ne. Njegovo veličanstvo gledalaca je najbitnija stvar u tome. Ako imamo na utakmici Zvezda i Javor, tek nešto više od 2000, neki bi rekli 4, ali od toga nema ništa, onda stvarno to nije dobar početak. I mislim da ljudi ne veruju mnogo u naš fudbal. Kako pumpate te podatke? Sada kada ste rekli, neko bi rekao 4, u stvari... Pa ima neki mediji koji vole uvijek da staje malo više. To je toliko godinama unazad postalo normalno da malo se vidi malo više nego što jeste. Ali pričamo, ajde, ako ćemo istinu da govorimo, ne znam da li je bilo više od 2500 ljudi, čak i Sever koji je nekada bio na tim otvaranjama mali da primi sve. Ja bih bio zadovoljan da je došlo pola Severa, sad je to stvarno slika koju sam vidio pred početak utakmice. Mnogi su objavili da je to stvarno mala grupa ljudi. A šta je tačno uzrok tome? Kvalitet prvi. Ono što manjak iz toga. Manjak kvaliteta, odmori. Ajde da budemo realni, dobro ljudi se nadmori. Ljudi ne veruju u naš futbol. Ljudi ne veruju u to. Uvijek se priča, posle bilo koga. To uzima malo vremena, ali jedan primjer je... Spartak je igrao protiv Rada. I Rad je dao go u 45. minutu. Znači, kladioničarski rečeno došlo je iz dvojke u keca. I takvih utakmica nove. Ta utakmica, odmah se razumemo, ta utakmica nema veze. Nema veze s nameštenjem. Ta utakmica je čista 1000%. Pričao sam sa ljudima koji su igrali tu utakmicu. Znači, ljudi iz Rada su toto loše odigrali. Spartak je bio bolji. Znači, ta utakmica ne bi trebala da bude tako. Ali ljudi kad vidite rezultat, pošto je 1000 puta bila pre toga neka nameštena utakmica, za koje naravno ne možemo da dokažemo, pošto to je teško dokazivo, ali svi znamo kako se to radi. Onda ljudi, stvarno mene su zvali i pitali da li je to bilo namešteno ili kakvi su rezultati došli. A kako smo sigurni, ako ne možemo da dokažemo da neka utakmica jeste namještena, kako možemo da dokažemo da nije? Odakle sigurnost tolika da ovo definitivno nije bilo namešteno? Obično si ide s onim da ne dokazuješ nevinost, nego krivicu. Tako je, tako je. I imamo igrače Rada koji su krivi, znači što su izgubili, jedan kroz jedan su preuzdali da su loše odigrali. Dobro, ali mi uvijek negdje uzimamo pretpostavku da im je možda neko rekao da loše igraju. Ne, nije. Mislim, ova utakmica nije sporna, odmah da kažem, žao bi je bilo da pobedu Spartaka stavim po neku znak pitanja ili poraz Rada. Imaćemo prilike da stavimo. Da, da ima, ali biti sigurno će biti. I to je tužno i o tome se malo priča. Naravno, i zbog tog rezultata, to je kladioničarski rečeno iz dvojke u keca, zaboravili smo, na primjer, igrač Rada Miloš Trifunović je dao sjajan gol iz penala, koji se retko uviđa u mnogo kvalitetnim ligama. Što je svakako ukras cijelo. A meni je posebno zanimljivo bilo što je posle pre toga promašio jednu, u fudbalski rečeno, mrtvu šansu. To je bilo teško, verujem cici, da te i ne bi promašio takvu šansu. I posle toga je skupio hrabrosti da šutne penal na jedan sjajan način, da fudbalski rečeno da bocne golmana.
I meni je to ukras ovog prvog kola. Ja sam inače fudbaler u penziji, ali dobro, podcenjuj ti mene, ne vez. I žene vole fudbal. I žene vole fudbal, tako svi vole fudbal. Znamo da je to zaista jedna globalna zaraza. U četvrtak Partizan igra meč u Velsu. Jeste, Partizan igra meč u Velsu. Niko nije ni očekivao da će igrati u Velsu, pošto su Velšani u prethodnom kolu igrali protiv Kilmarnoka i Škotske. Imali loš rezultat iz prvog meča, na kraju pobedili, što je bilo zanimljivo, zato što njihovi igrači nisu profesionalci, oni su poluamateri. Imamo električara, direktora osiguranja, barmena i tako dalje. Međutim, momci su iskoristili to što su ih ovi pocenili, pobedili i sad čekaju Partizan. Rekli bismo, laka utakmica za Partizan, ali svi se sećamo i Šamroka, koji je bio sličnog kvaliteta, možda čak malčice iznad ovih, ali ništa nešto preterano. Videli smo šta se dogodilo Hajduku iz Splita protiv Zvire, Maltežani, sred Splita, 90 neki minut, pobeđuju. Totalni amateri. Totalni amateri, ali baš... Ali dešava se. Da, dešava se. Zbog toga mislim da Partizan mora da bude oprezan. Partizan je juče startao u Superligi, pobedom u Inđiji. Uslovi nikakvi za igru, zato što je iz nepoznatih razloga utakmica počela u 7 sati na plus 33 stepena. Teška utakmica, videli smo novi Partizan, gomilu igrača koji su došli u ovom prelaznom roku. Doduše, tu se čeka još 2-3 pojačanja. Savo Milošević, trener crno-belih, je želeo da to bude do 10. jula. Nije se dogodio, upravo nije ispunila to, verovatno su finansijski razlozi u pitanju. Ali taj tim bi trebalo da bude kvalitetniji i mislim da će biti, moje mišljenje će Liga biti zanimljiva u smislu da neće biti kao prošle sezone, već u oktobru Crvena zvezda šampion. Mislim da ovaj Partizan može da se nosi donekle, vidjet ćemo, jedni i drugi će promeniti. Ali znači negde pretpostavljamo da će ipak biti ovo ishod? Pretpostavljamo da će Partizan pobediti u Velsu, da, to sigurno. Znači savjet kladioničarima? Nije to neka kvota. Gost daje 4+, može to se proba, tu je već neka malo bolja kvota, a one za Siguricu super pobjeda dvojka i to je to. A kakav je Helsinki? Da li Crvena zvezda uopšte ima šansu da gleda? Mnogo zbiljnije. Ako pričamo sada o Partizanovom protivniku i Zvezdanu, naravno to je kvalitetnije takmičenje. Helsinki je ekipa koja je mnogo ozbiljnija. Mnogo ozbiljnija nego što naši mediji donose nama. Kako mi doživljamo. Tako, jedna prava takmičarska ekipa. Sa druge strane, Zvezda mislim da još nije ni blizu svog maksimuma. Bilo bi čuda i da jeste, da su tek prošle pripreme. Još su neke stvari trebaju da se srede, da se kažu da legnu. I to će biti jedan težak meč, baš težak dvomeč za Crvenu zvezdu. Ali mislim, ako bi mogli neki da pričamo na procentima, ne znam da li bi se kolega složen da je tu negdje 70, ajde kažem 65-35 na strani Crvene zvezde. Ako budu ozbiljni i ako igri onako kao što je kvalitet njihov nalaže, mislim da neće to biti velikih problema, ali mogu da budu problemčići. Ali jer taj Helsinki je, kažem, mnogo ozbiljnija ekipa nego što mi mislimo. I ta finska liga nije banana liga kao što mi doživljavamo, tu ima jako kvalitetnih ekipa. Tako opet, dobro je kad se mi pitamo. Partizan se pita protiv Velšana, Zvezda se pita protiv Finaca. I to je neka blaga prednost. Jasno, Zvezda mora sutra da napravi prednost, barem dva gola za mirni revanš, pošto Finci igraju tamo na veštačkoj podlozi, ako nisu menjali, ja mislim da nisu. Gledali smo ih, oni su igrali protiv Zvezde, čini smo nekih 12-13 godina. Tad je bilo 1-0 tamo za Helsinki, ovdje je Zvezda dobila 3-0, posle toga su igrali s Partizanom 2010. čini mi se godine. Ozbiljna ekipa, što kaže kolega, uopšte nisu neka banana liga ili slično što naši doživljaju. Naše žive, mislim, onim 80-im godinama, kad se mi pojavimo i pobedimo. Oni skijaši. Pa da, skijaši igraju hokej. Ne, to je ekipa koja stvarno ima svoj kvalitet. E sad, ono što je nepoznanica većem delu fudbalskog sveta je svakako Konaks, protivnik Partizana. Jeste, sad smo se baš dotakli toga da oni su ekipa sastavljena od više amatera nego profesionalac, ali ta ekipa je pobedila Kilmarnok koji je profesionalna ekipa. Kilmarnok je kvalitetniji od njih, recimo za nekih 50%, više od 50%, oni su ih izbacili. Iskoristili su to što su ih ovi nazivali svakakvim imenima pred utakmicu, gde su oni upisali, kao da nisu Škoti, kao da su Srbi, oni su upisali, već bili pobjeda od nekih 3-4-0, međutim onda se dogodilo taj potop. Ima jako zanimljivog trenera. Njihov trener je poslednji kapitan Manchester City-a koji je podigao trofej pre ove ere, Šejka, Petrodolar i ostalih. On je podigao trofej duše u 3. i 2. ligi Engleske.
Dugo se lečio od alkoholizma, 2002. presto, kaže da više ne pije. Međutim, krajnje... Da li mu je verovati? Da li mu je verovati, ipak u Velsu, ona temperatura, ona depresija nekako tera, verovatno, na alkohol. Međutim, ono što će biti zanimljivo, Partizan igra na stadionu Rila, gde je već igrao, to je komšijski klub od Konaksa. Tamo ima veoma lepa iskustva, trebalo bi da pobedi, svi se nadamo da hoće, ima kvalitet da to uradi, samo je bitno da izađu na teren i da shvate da to nisu električari i ostali, da oni kad obuku svoje dresove, oni se ponašaju malo drugačije, igraće sigurno onako ostrovski u meso. To su veršali, oni, taj mentalitet njihovih tera da igraju van svojih mogućnosti. Ako mi budemo pametni, smireni, tako je, pametni, smireni i ako verujem, ako ih ne budemo... I negdje je dobra procena. Tako je, ako ih ne budemo smatrali da su manje vredni, mi se Partizan ne bi trebao da ima ikakve probleme. Ali ako dođemo nadmeno, može to ozbiljno da se... Ozbiljno da se preokrene. Pa da, videli smo i 2012. Kao u životu, znači ako nekog potceniš, nemoj da se nadaš dobro. Svakako, a vi mene malo prepoceniste. Ne, ne, nikako. E sada, Luka Jović, debitovao za Real Madrid. Jeste. I onda su ga sasekli. Sasekli su španski mediji. Svi mačevi. Ono nisam doživao čak i kod nas. Ne, ako neko nije 60 miliona, tako bio transfer, to je, ja mislim, 6. i 7. transfer ovog leta. I oni stvarno očekuju njega. Ne znam šta su očekivali, stvarno je on odigrao, izgledao je, neki stvari su u pravu, ali čovjek je odigrao prvu utakmicu, ne znam, ali je odigrao 40 minuta, stupio sve. 45 minuta. Znači, to je stvarno, znači, ne možemo tako da po jednom... Po jednom viđenju da pravimo neku priču. Znači, on će sigurno biti pod velikim pritiskom. On je došao u klub gdje se ništa ne prosto, da se svaka utakmica mora se dobije. Mora se dobije, mora se odigra dobro i mora individualno da budeš dobar. Nevjerojatno u tom realu... A uspjeti da se podrediš tim u što krajnje ne moguće. Imamo tu da u tom realu oni marketički moraju da... Luka Jović je marketički dobar potencijal. Lep momak, jak, može da napravi. Oni su sve toga imali. Znamo svi da su neki futbaleri koji nisu baš bile lepe spoljašnosti, loše prolazili u toj marketičkoj trci Real Madrida. Što je negdje zaista čudno. Tako je, ali pored toga oni moraju da budu na terenu super zvezde. Svaka utakmica, ovo je prva utakmica u sezoni na kojoj Jović igra i stvarno to je... Surovo što su oni njemu radili, ali mora Luka da ukapira da to tako i nikako drugačije neće biti. Mi ga podržavamo, to je najvažnije. Bori se za mjesto sa Benzemom koji 10 godina igra tamo i koji je živala igrena kluba, koji je svoju sve što ostalo, koji je odigrao prošlu sezonu. Ali sigurno i prošao sve ovo što sada Luka prolazi. Tako je, to je da vidimo od kog se materijala. Dečko, ajmo da krenemo i to. Pa Gareth Bale je dobio nogu koji je plaćan 100 i nešto miliona. Otrali su ga, jer u jednom trenutku im ne prija da on bude tu. Surovo, mediji su odmah protiv njega. Tako da mislim da Luka Jović treba lako govoriti sada ovako rano ujutru i ovako s bezbedne deline, da on treba bude miran i staložen i da to samo radi svoj posao, ali istina. Ako bude radio, vratit ćemo. Fudbal sa strane poštuje sport. Dobro, može da se seti onih početka u Crvenoj zvezdi, kada je i sličan pritisak napravljen. I napravljen je s polja, napravljen je iz kluba, spoljnih faktora, medija. I u svemu je opstao. Opstao, jeste. Trebalo mu je vremena, međutim, vidio Luka Jović je sada fudbaler Reala. Biti fudbaler Reala je... Nema više. Nema više. Ne moramo da volimo Reala, ali moramo da ga poštujemo. Mi koliko godina nismo imali igrača na tom nivou, mislim, na nivou Real Madrida. Mali igrača iz ovog prostora su igrali u ošto Realu. A još manje je napravilo nešto. Tako da je pred njemu stvarno... Da, većina uopšte nije ni bila blizu te priče. Jedino što može bude neka sreća u nesreći jeste što su linčovali Benzemu isto. Nisu ni njega štedali direktan konkurent za prvu postavu i njega su onako drvlje i kamenje sasuto po njemu. A on je 10 godina tu, legenda kluba i prošlu godinu odigrao najbolje, statistički najbolju sezonu od kada je tu. I kao što si ti Bojan rekao, postigao je sve što je moglo. Ne, nema više. On je 4 puta osvojio Ligu šampiona. Ali ni on nije pošteđen. Ne, nema, to je surovo. Surovo, surovo, svakako. E sada da pređemo malo na košarku. Svetsko prvenstvo. Koje su uopšte šanse da mi konačno pobedimo Amerikance? Ajde prvo da dođemo mi do njih, pa ćemo lako... Pa ćemo o krajnjem produktu na kraju. Jeste. Imamo možda čak i najjaču selekciju poslednjih 10-12 godina koja je mogla da se sastavi. Niko ne fali da kucamo u drvo. Niko još uvijek nije ni povređen.
S te strane, stvarno dobra situacija. Vidimo da se žale neki koji su ispali sa spiska i jednostavno toliko kvalitetna reprezentacija, neko mora da otpadne, otpašće ih još, 12 može da ide. Koga god Sale Đorđević da izabere, ja mislim, posle one trojke, Juventudu, Hrvatima i onog finala sa Litvancima, niko ne može zameriti Saletu Đorđeviću ništa da povede i 12 dece, jednostavno to je Sale Đorđević. Meni i tebe, na primjer. Meni i tebe. Imamo dva teška centra, znači spremni se da nosimo. Preteška centra. Da, ima niski prvi. Ima dva preteška centra. Da, samo da nas povrede zaobiđu, to je najbitnije. Vidimo da se Amerikancima osipa rustere, imaju nekoliko otkaza neočekivanih, očekivanih sad toliko njih. Oni uvijek shvataju te olimpijske igre kao vrhunac, svjetsko prvenstvo već ispod toga, ali dobro, imamo tu sreću. Prvi put do duše imaju trenera koji je sjajan, ja mislim, koji Greg Popović, čovjek s ovog područja, jednostavno, da dođemo mi do Amerikanaca, prođemo i one Filipine, Italijane i sve, pa ćemo mi polako, posle se ukrstimo, činimo se sa Špancima i ostalima. Nismo samo mi oni tu u toj grupi. Nismo samo mi ti favoriti koji se čekaju, mi i Amerikanci se čekamo. To je mnogo ekipa, imeno 7-8 ekipa koje su na nivou, to su nijanse. Bitno je, kao ovo što je rekao kolega, da je mnogo bitno da su ti momci svi zdravi, da su svi došli, nemaju nikakav alibi, da ne fali neki od igrača. I jako je bitno da su oni svi spremni i da imaju ta hemija u ekipi odlična. Saša Đorđević je jedan od najiskrenijih likova koji radi u sportu. I on sad ima jedan drugarski preiskren odnos. I oni njemu veruju. Tako i tu je naša, taj nivo naš koji možda drugi nemaju. A šta ćemo sa mladom reprezentacijom koja je negdje, da kažemo, razočarala na evropskom prvenstvu? Obrukali su se kao nikad do sada. I to, tako je. Ako krenemo u neku dublju analizu, verovatno će... Nažalost, nemamo vremena nemamo, za dublju naravno. Analizu i završit ćemo svakako sa lepim stvarima. Naravno. Ali eto, čisto da malo čujemo vas kao stručnjake. Pa dogodilo se to što se nikad ranije nije dogodilo. Prvi put u istoriji srpske košarke mi smo ispali taj niži rang. Ko je kriv? Krivi su igrači. Trener će platiti cenu, odnosno selektor Oliver Popović vjerojatno će morati platiti cenu njihovog neuspeha, ali je problem što u njihovim glavama nešto nije funkcionisalo, da li su ranije poleteli ili nisu. Ostavimo to psiholozima. Svakako. Prvi trofej u teniskoj karijeri. Jeste, Duci Lajinović. Duci Lajinović. I sa tim ćemo naravno i da završimo. Jeste, i čestitat ćemo mu ovako. Čestitat ćemo, svakako. I prvi naš pobednik Umag. Znači, nikad nismo imali šampiona Umaga. Đoković je došao do finala. Mislim da je Vavrinka uzao te godine. Đoković imao neke zdravstvene probleme. Duci je jedan sjajan momak. Znači, kao što sam rekao za Sašu Đorđevića, da je jedan najiskreniji klik, ovo je jedan najkulturniji momak koji u našem sportu. Znači, nevjerojatno kulturan momak iz Komšiluka. Sjajan teniser, mnogo bolji nego što rezultati pokazuju. On tek može da bude. Mi ćemo svakako pratiti. Da, sjajan. I vrlo je bitno što je on pod nekim mentorstvo Janka Tipsarevića, to malo ljudi zna, da Janko svoja iskustva, dobre, loša, prenosi tim mlađim igračima. I ovo je Janko uspeh. Svakako. A misli da taj momak... Ali svakako je i cele Srbije. Tako. 12 godina, 12 učešća, odnosno ako računamo juniorsku i profesionalnu karijeru, 12 učešća u Umagu, prvi trofej. Duci je među 30 najboljih tenisera na svijetu, a verujemo da ima kvalitet i da bude među 15. I je još jedna stvar, mnogo srpskih rekreativaca, rekreativnih tenisera je otišao Umag da ga bodri. Ja njih sve pozdravim jer ih znam i oni su stvarno mnogo uticali da Duci dođe dotle dok je došao. Hvala vam mnogo na gostovanju. Dođite nam opet što pre. Sigurno. Dragi gledalci, mi sada nastavljamo dalje. Znamo da ste uživali u ovoj sportskoj priči. Ostanite uz nas.